Dobro, dobro. Umivaš se, umivaš, dok drugi nemaju vodu za piće, sram te bio. A poslije ćeš da izađeš u baštu, da polivaš cveće, da pereš automobil. Štedi vodu, štedi, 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 štedi. Šta čekate? Putujte sa nama. Čekaju vas Bahami, Havaji. Čeka vas sunčana Florida, Hollywood. Pošaljite vašu slatku dečicu u Disneyland, a vi sa svojom suprugom pođite na put oko sveta za 80 dana. Za samo 30.000 dolara po osobi. Prvih nekoliko stotina mesta prodato je u jednom danu. Požurite da obezbedite mesto u nekoj od naših sledećih tura. Prava prilika za samo 30.000 dolara po osobi. Požurite, čekamo vas. Naša adresa je... Kako saznajemo, novac za penzije još nije obezbeđen. Čine se veliki napori da se u avgustu isplati drugi deo aprilske penzije. Danas je poskupelo više proizvoda. Hleb, meso, mleko, mesne prerađevine. Osjeća se velika nestašica zejtina, šećera, brašna. Thank you.
Ko je? Ko je? Ajde, bre. Ajde, bre. Čaj, bre. Plaćaj. Ajde, bre, imamo sve čaj. Ajde. Šta je to bilo? Ajde. Plaćaj. Ajde, bre. Režite, bre. Napolje, razite. Reži, bre. Vidi ga što. Kao ljud. Prosti. Reži. Reži. Ma, puši, napolje. Ajde, bre. Thank you.